Voditeljka Dušica Jakovljević posle duže vremena nije vodila emisiju Narod pita, a razlog je sledeći. Ona se tim povodom oglasila na svom Instagram profilu i saopštila: "Znam koliko volite Donu. Danas se ne družimo u Narod pita jer je Donu udario auto, slomio je kuk i butnu kost. Nije se čak ni zaustavio. Volim vas sve. Borac je ovo mali", napisala je Dušica. Niko nije ostao ravnodušan na to što je njena kuca Dona povređena, te joj mnogi u ovom trenutku pružaju podršku.